košta za sekundu. I plus smo plaćeni. Niti, ona devojka uopšte nije glupa. Da. Ona, mi smo najmanje komunicirali na sve. Od svih. Ali ne meni jasna. Znači, nemoj da jebote, ne moraš ti da se svađaš. On imaš da. Svoj, ja vidim da ti imaš neki svoj stav. Da. Što bi ti čutala meni, na primjer, ako te ja napadne, mi ne znam šta. Bilo kome. Ti nastavi da pevaš, jebote. Pa ne pevam, zašto dužijam batine, čupanje kose i ovo to. Ne želim daj, nemoj zajebavati, ne sme više niko da te pita, dete, došao si da pevaš. Ne sme niko ništa da vam kaže. Kikija, ti se ugasio, ne pevaš, ovaj čovjek ne postoji. Dok pa nema, nemo treba energija da bi ste do komičare, on sa kim će se smijeti, brate, kad... Kako sa kim? Pa niste unutra, nisu svi tamo. Znam. Nisu, Adame. Znam. Spavajte ovde, lepo vam je, čistite.